I'm the next best to reach you. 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 Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje TV Gerile. Dobar, loš, zao. Sa vama su Nenad Kulačin i Marko Vidojković. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u, kako smo mi to nazvali, 61. A izdanje emisije Dobar, loš, zao. Posle... Ne, to si ti nazvao, ovo je 61. izdanje. Jeste, ali ono, posle nedelju dana prinudnog pauze i prinudnog odmora... Dok smo mi napravili deal sa Vučićem, dok smo uzeli pare, trebalo dok smo namestili Sergeju robiju, sve dok smo uradili, došli smo do 61. Došli smo do toga i došli smo do tog trenutka kada polako osjećamo tu milinu zlatnog doba u Srbiji, je li tako? Evo, milijarda evra ide u zdravstvo, 8.000 stanova za 23.000 pripadnika ovih... On je obećavao te stanove skoro, pre 6 meseci. Pre 6 meseci, ali... U proseku kažu 4 puta godišnje obećava te stanove. Te stanove. Ali da li se onda množi, ako obeća 4 puta po 8.000 stanova, da li je to... onda 32.000 stanova ili je to ili ne znam nijakoliko ili je to istih 8.000 stanova kao i pre 5 godina što je možda će to biti 320.000 stanova u jednom trenutku, znaš, tako da to nastavlja, to buja, to raste i mnogo je smešno, opet je ponovio onu priču o soliteru i niskim zgradama, ne znam da li si imao priliku to da čuješ, znači opet. Da se deca više prave u... Kako komšije varaju, ako komšije, seća se vrlo dobro. U soliteri, sada tako da vidimo, eto to, on spaja 2-1, znaš, on spaja borbu protiv bele kuge sa borbom za kako bi to nazvali, bolji standard, jer kad ideš u novi stan, onda imaš novi standard i onda šta će drugo je nego fure mure i brate, to nas čeka, čeka nas svetla budućnost. Ali sve to, Marko, nije toliko bitno ni važno, jer mi smo konačno dobili... Da, to je ruski izraz. To sam vidio u ruskoj seriji. Znači, prošli smo istu školu skroz. Fure mure. Fure mure. Ali... Posle toliko dana neprospavanih noći, očekivanja od aprila meseca ove godine, mi smo konačno dobili odgovor na pitanje šta je to razgraničenje. Termin razgraničenje znači da imamo granice između Srba i Albanaca, koje danas ne znamo gde su. Moje pitanje za vas i sve drugi ovde, a gde su nam te granice? Tamo gde mi kažemo ili tamo gde Albanci kažu? Tamo gde Rusi kažu ili tamo gde Amerikanci kažu? Nisam uspeo u tome. Građani Srbije smatraju da je bolje da budemo ni na nebu ni na zemlji u ovom trenutku. Ja mislim da je to pogrešno, da to nije dalekosežno i strateško sagledavanje, ali moje je da poštujem volju naroda. Znači ovako, on je imao ideju, on je od uvek bio za razgraničenje, jer je nacista. To ti je taj princip, etnički čista teritorija s Albancima, zna se da umemo šta, samo da se pokoljemo i bolje zato da se razgraničimo. Ok, taj deo smo shvatili. U kom delu je on shvatio da ova ogromna većina koja njega voli i koja njega izabrala nije za to? Koliko se ja shvatio, protiv toga smo bili samo mi bednici koji se ništa ne pitamo i ništa u ovoj zemlji ne znači. E, to je upravo što sam te da te pitam. Kad je to narod rekao da je protiv razgraničenja? Znači, on je za i protiv razgraničenja. On je priznao da on u stvari funkcioniše, šta, u suštini tako bi trebalo da funkcioniše ova zemlja. On ima agenciju koja mu čita javno mnjenje. To ima. Ali ima i onu koja radi javno mnjenje. I onda on baci tako neki spin, baci nekog rovca, agencija odradi i to mu je kao da odradio mini izbore. Ne moraš ti sada da izvodiš ljude na referendum, da trošiš pare, da ne znam nija šta. Njemu je agencija rekla, slušaj, neće bre ništa bre ovaj narod, bre neće, hoće da zaborave i 99. i tebe, nemoj uopšte to, znači nikako razgraničenje, nikakva priznanja, ništa. I onda on, vidiš, odjednom je odradio cijel dijalog sa cijel. To je unutrašnji dijalog. Ovo smo imali u stvari priliku da vidimo kako izgleda unutrašnji dijalog. Njega samog. Sa samim sobom. Sa samim sobom. Da.
To je, u stvari, on je sada na putu neke nemoguće misije, tako? Da, on je na putu nemoguće misije, da. Zato što je došao na vlast jer je obećao da će Kosovo biti u Ujedinjenim nacijama. Viš kako je lako obećati, ja. A ne može to da se desi i onda je on nemoguće misije kako da opstane na vlasti. Kako? Da, tako da gledamo u stvari ličnu dramu. Nemamo to što da ćemo s Albancima, lako ćemo se mi s Albancima dogovoriti kad njega ne bude. Da, ali vidiš, evo, prvi put smo imali, sećaš se da on rekao u aprilu ću izaći sa predlogom, da. On je sada na jednoj konferenciji za štampu. Možda je ovo njemu u aprilu, ko zna, možda je on smislio nove mesece kao ovi revolucionari u Francuskoj. Kako astrologija funkcioniše kod njega, ali meni je to ostalo upečatljivo da kao narod je rekao da ne. Kad je narod rekao, ja koliko sam shvatio, rekla je crkva, ne, to sam shvatio. A ne, budala se izlajala, bre, zato što, znaš, stiglamo istraživanje i on je bio u pozoru. Kaže, ali se razgraničimo. Ne vredi, kaže, ovo ne možemo ni na referendumu da pokrademo, dakle, narod je rekao ne. E, međutim, više od ovog razgraničenja, njega je pogodilo, do duše, sa danom zakašnjenja, izjava američkog ambasadora Scotta ovde i to mi nije jasno kako mu je promaklo. Kako je agenciji promaklo uopšte da je tako nešto u sred vlade Srbije rečeno? Government of Kosovo, from our point of view, not the takozvano. S naše tačke gledišta, reč je o vladi Kosova, ne o takozvanoj. Mi priznajemo Kosovo kao nezavisnu i suverenu zemlju. Izabrani lideri Kosova su izabrani lideri Kosova i mi ćemo sarađivati sa izabranim predstavnicima Kosova. Predstavnik vlade je trebalo da reaguje, ako ni zbog čega drugog da mu kaže šta god da je ta takozvana vlada Kosova za vas, za nas je takozvana vlada Kosova. I nisi ti tu ambasadore da ispravljaš novinare, nego da odgovaraš na pitanje. Nažalost, nisam bio prisutan. Meni je ta izjava ambasadora Scotta skandalozna, neverovatna. Mislim da je ona neprimerena. Ana se probudila je. Ne, mali fikus kad ga zaliješ kritikom, on proradi. Čekaj, prvo... Ovo je 3-1. Znači, prvo je Scott rekao to što je rekao. Dobro, ali pazi, ne vidim u čemu je problem. On je rekao da za njegovu vladu to nije takozvano, zato što su oni prvo bombardovali, potom okupirali, zatim prvi ga priznali. Mislim da je popuno diplomatski normalno da američki... On je američki... to i rekao. On je rekao, za nas je Kosovo nezavisno. Da, ko je vam je đavo kao? Mislim, ćete još malo bombi kao, a? Da. Mislim, a to je američki ambasador. Tako da, sad to što se digla frka od toga... Ajmo sad na Vučiće. Pa da, kad je ovaj popizdao zbog toga? Sutradan. Znači, odležalo mu je malo. Odležalo malo. Znači da se nešto dešavalo u zemlji što nismo nikako smeli da saznamo, pa je onda on iskoristio i čak i američkog ambasadora za svoje jeftine spinove i od jedne popuno glupave i normalne diplomatske izjave američkog ambasadora u Srbiji, koji je dakle kao neki pravi gazda ove zemlje. Znači, ti sad praviš pizdariju u neku i vičeš na malog fikusa. Zna se da biljke ne vole kada se na njih viče. I? Biljke vole da im se pušta muzika, da im se pušta heavy metal, bolje rastu. Da im se tepa. Da im se tepa, a ove kritike i ovo što je on uputio našoj maloj Ani, to i je... I na kraju dođemo kod Ane. Nije Ana bila tu. Zorana je bila na tom sastanku i ona nije reagovala. Ona je predstavnik... Pa kako kad je Zorana... Zorana je američki čovjek više od samog Scotta. Scotta, da. Tako da, znači, stvarno bi bilo... Misliš, hoćeš da kažeš da je Zorana veći Scott od Scotta? Slušaj, nemoj se zezati. To su naši saveznici. To je malo loše. Nemoj sad da ideš u Informer. Znači, ako treba, skat. Skat. Ako treba, skat. Znači, Zorana je veći skat od skata. Tako je, znači, pusti ti Zorana. Ali mali fikus je i od trgo počeo da opa bato, a? Kad je dao nalog na... Nije zvao, on je odradio konferenciju i rekao... Kakav je naš odgovor bio na to, na Scotta? Si vidio? Lesoto, bre, povukao priznanje. Lesoto. Znaš gde je Lesoto? Da poželiš da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije ako je Lesoto u Africi. U Africi, Južna Afrika, džungla. Ako je Lesoto i to u Ujedinim nacijama... Verbalno saopštenje su nam saopštili. Vrač je rekao šta? Vrač, Vrač je rekao, dosta je bilo. Upravo sam se zaleteo da sklotim u žešću političku nekorektnost, ali ću se zaustaviti i reći da ako može i Lesoto, da budu u Ujedinim nacijama, daj mi da izađemo iz Ujedinim
indignacija. To ničemu nemoj ne sluša. Tako, Lesotom smo mi odgovorili na Skota. I ja sam video da je Vulin odgovorio Skotu. Jeste, ali nije bila, tražio sam, ali nije dao izjavu veze, u kameru. To što dao je izjavu u pisanim medijima ili portalu. Da ne bi gledalci da mi ne znamo da je Vulin ovaj bio hrabar. E, mora da ti se poželi. Znači, ja sam u takim ovaj problem da nije normalno. Ja opet sam sada nego sam ja sada uveč. Sve zbog zarad ove emisije počeo sam da gledam Mare i Dnevnik Pinka. To je nepresušni izvor. Tamo šta se čovjek može da čuje i da vidi. Pa što otvorena pisma Željka Mitrovića. Ma ne, to je to. To je otprilike onako kakav je Dnevnik na Studiju B. Ne, na televiziji Severne Koreje. Aha. Znaš, ko vodi Dnevnik? Umro sam od smeha. U Severnoj Koreji? Ne, bre, ovde kod nas. Ona Nina, bre, Radulović, što bila u žena. U Playboyu, šta? Ne, Nina, bre, što je bila žena... Lečiću? Da. Stvarno? Ona vodi Dnevnik. Nemoj zezati! Pa to ti kaže. Ej, baš tu oni radili... Pazi, ja lupio sam, ali onda sam pogodio. Ej, ali znaš što je fora? Kako se lepo sad nadomestila fino priča. Pa znaš za ovaj slučaj što je bio ovaj skup ispred... RRA, kad je došla opozicija da traži ukidanje, pa vidio sam pisma. Da je bilo neke pljuvačine. E, da, i pojavila se i ova urokljiva, ona, znaš. Baš zanimljivo druženje, evo da vidiš. Hvala vam, gospodine Zekić, velike stvar što ste izuzetno, došli. Izuzetno, izuzetno. A kažite ovde, kažite novinarima, ovo saopštenje kad ste bili u Istri, da vam gospodin Vučić na telefon direktno diktirao, ste ga sami sastavili. A mislite, a imam svedoke koji su bili pored vas. Imate saopštenje, pisne saopštenje, gospodina... A što ne kažete vam predsednik Vučić direktno diktira saopštenje koji izdaje? Meni, bilo ko da diktira. Pa ja ću ime tužiti, evo tužite me, ja ću dati svedoke. Ja bih vam prvo vrlo rado dala zakon koji ne znate, a ovo što radite je čist fašizam. Izigravate domaću verziju Informbiroa, gospodine Đilas i ostali iz ove kombi koalicije. Zaista ne znam kako bih objasnila okupljanje ove šačice lidera. Jednostavno su omašili temu. Šta se uopšte desilo? Molim te, uputi mene i gledalce. Šta su, znači, oni su otišli u RRA? Otišli su ispred RRA da iskažu protest zbog načina koji funkcioniše Pink. Teli su tamo da saopšte da je RRA na nivou gradskog, jednog opštinskog, gradskog, mesnog odbora SNS-a. Možda i niže od toga. I onda se slučajno tu pojavila ove naočare, brate, ove must have za ovu sezonu. Dobre, liči malo na Borku Vučić. Na Borku Vučić, da. Da, takav je glas ima. Da. I sad, znaš što sad meni zanimljivo tu? Znači, pazi, tebi nije okej da opozicija bilo kakav protest izreče, iskaže naspram RRA, ali je sasvim okej da RRA kaže da je to kombi, opozicija, da su ovi, da su onakvi, razumeš? Pa ona je, mogu ti reći, birala reči. To se jasno vidjelo prema njenom razmišljenju kada kaže šačica lidera. Ba da, ali si čuti ovu priču što kada je njoj diktirao prvorođeni šta ona da saopštenje. Ti misliš da je to istina? Mislim da jeste. No jok nije. Sigurno jeste. I ne samo njoj, on samo radi. A dobro, šta ćemo da radimo? Mislim, sad se sprema, prvo neko licitira sa nekim novim nacionalnim frekvencijama. Da, ko će da izgubi, a ko će da... Pa ne, nema. Šta? To je ona bivša frekvencija, koliko ja kapiram, od Avale. Aha. On, znaš, i to sada, koliko smo mi čuli, ima dve teze. Jedna je teza da će dobiti BK, u što ja ne verujem, i druga je teza u što ja verujem da će dobiti Studio B, jer Studio B je već raspisao konkurs. I mislio sam da ti kažem, idemo se prijavimo na konkurs. Baš me zanima, pa kako bi nas oni, ma ne da radimo, kako bi nas oni odbili? Kako bi nas odbili? Šta, jedino... A ne bi nam se ni javili, što ti pa kažeš. Mora, odeš. Glebi, Nenad Kulačin se prijavio. Ili ga Marko Vidoković će da radi kod nas. Znaš, tako bi se završilo. E, i ovaj... i to je sada, to je sada zanimljivo, zato što ovi sa Pinka već rade to što rade i to već nema smisla, i ovaj njihov reality program da se ljudi tuku i biju, ne znam, i pričaju meni, miceve. Pink, duže. Pa znam, znaš, zato ja moram to da gledam. Ja da bi imali, ne moraš ni ti. Evo. Ali ono što je zanimljivo, što je sada opozicija pored Pinka je krenula i na Informer, i mogu da ti kažem da se meni sviđa to što Đilas i ekipa hoće da za svaku laž, brate, napiši ti, pa plati kaznu. Ja imam ništa protiv toga. Znači, Đilas je poslovan čovek i logično je da negde mora da refundira lovu koju ulaže sada u svoje savje. Pa ne, ali da ti kažem jednu stvar, znaš, ako neko napiše da si lopov, a
znaš, ono, dokaži da sam lopo, pa nemoj sam da platiš kasno. Trebao ja da tužim ovaj Informer što me nazvao nezalečenim narkomanom. Samozvanim piscem. Pa da. Treba sam, a? Pa da. To jest, treba i dalje. Pa da. Da, treba ih. Pa treba. Znaš, mi... U stvari trebalo bi, da. Treba da nije se... Nije da plivamo u parama. Pa ne samo to, nego jednostavno napiši ti šta god hoćeš, ali izvini, dokaži da sam ja to. Ako ti kažeš da si, ako on kaže da si nezalečen narkoman... Ja mislim smrada. Ne, ja sam bio u fazonu, mi njima jebemo majko ovako. Ali šta mi njima? Mi ne pričamo neistine. Pa jesi, to si upravo. Mislim, šta mi pustimo... Pustimo... Evo, pustit ćemo ga sad. Pa ljudi, ovde je jasno o čemu se radi. Profašistički opozicioni lideri hoće da ugase medije koji se ne sviđaju. Najavili su hapšenje i gašenje Pinka. Sada hoće i traže zvanično hapšenje urednika Informera. I ne bojte nikoga da iznenadi. Ako kolega Ignjatović i ja stvarno završimo u zatvoru. Zamislite šta bi bilo da je, na primjer, Vučić juče ujutru poludeo i tužio, podneo krivičnu prijavu protiv Danasa. Zamisli da je poludeo juče. Juče. Zamisli. A ne pre... pre 20 godina. Možda i više. Ćuti da nas tuži, da smo rekli da je poludeo. Šta? Ne, ovo mislimo na... Ali vidiš kako ti je, vidiš kako je to. Kako? Vidiš kako je kad udaraš na slobodu, pa čak Informera, razumeš. Neka ih tuže. Mi ćemo, kažemo da je ovaj lud kod struja, da je poludeo, brate, od kad se ispilio, oni će da trpe, a onda će oni nas malo da pljuju. Ma, borit ćemo se spartanski, kulačine ti i ja sami protiv celog Informera, Pinka, srpskog... I volao bi vidim kako bi to izgledalo da jedan dan bez Informera. Jedan dan bez Informera? Ne, svaki hapsio. Dan bez Informera. Ne, cijela zemlja da bude bez Informera. Da li bi to preživio? A ko to preti hapšenju? Ko će to? Će Boško da hapši? Boško je kod nas zadužen za hapšenje. Pa ne, zato što na osnovu onoga što sve izrečeno, o Đilasu, Đilas je našao mogućnost da krivično goni. Krivično goni. Pa da, odgovor, glavni odgovorni urednik je novine i sajta. Pa dobro, ali ima još jedan, pazi, ima još jedan lik koji je bio ovdje u Šapcu, koji takođe hoće da hapsi, aha, isto. Marko Đurić je bio u Šapcu. Ovo postalo Kosovo. Pa da bre, ovo je novo Kosovo. I rekao da će svi da urade sve što u njihovoj moći da promene situaciju u Šapcu. Jedan od glavnih ciljeva Srpske napredne stranke u budućnosti je da Šabac dobije novu, bolju, nekorumpiranu, kvalitetnu, pravu gradsku vlast. I danas vam poručujem, i odavde iz Šapca poručujem, da niko neće moći mafijaškim metodama da drži vlast u jednom gradu veličine Šapca, da će sigurno državni organi Republike Srbije i drugi, svi naši politički organi u okviru naše stranke raditi svoj posao da se ta situacija promeni. Znači, faktički ovaj buljavi monstrum je rekao da će da šalje i batinaše, sve, i celu ekipu, sve samo da Šabac padne. A, da. Evo dokaza, znači oni ni ne kriju da država zajedno... Pa ne može ovaj buljavi bre ništa sakrije, bre, on je piglu, bre, u tome je njegov glavni problem. On razmišlja o ribama nekim... Ono! On razmišlja o ribama. O šarjanima i smuđevima, takvim ribama svojim. A to neko, daj nemoj. I on je jedna ribica pa buljava. Pa daj nemoj, molim te. Ne, pogrešno se me shvatio, kulačine. On sedi i razmišlja o ko zna čemu, a brblja te gluposti. Toliko ih boli taj Šabac, toliko ih boli. E, koga su sve slali ovamo? Slali su... Pa bio Zelja. Zelja. Bio taj... kako Juglišić. Pričao nama na televiziji. Da, bio Grišić, pa bio je ovaj bre, Malović, on sada rukovodi tom akcijom. Batinaš? Da. I sad ovaj za Kosovo. Bio je i Bata. I Bata je bio. I Bata bio. Svi su bili ovde, lepo, brate. Pa znači su propali. Kad su ovoga sad... Ej, kad smo kod Bate, morate ispričam ako može. Ma nije vic. Ptičice na grani mi javile, ali negde je bila ta fotografija, slika, da je naslednik upisao fakultet. Print Danilo? Da. Mm-hmm. I znaš koji je fakultet upisao? Koji? Geografiju na PMF-u. Cool, ko Mira Marković. Znaš, Mira Marković, znaš ko je, znaš ko je glavni geograf u Srbiji? Ko? Pa ministar prosvete. Kako? Pa on tamo vedri oblač, on je sa tog fakulteta. A on je na geografiji? Pa to ti kaže! Ma gde znam te slepačke fakulte? Pa sve mi ispričali ljudi, vrati, ono neko daj spomenuti, pa spomenut ćemo, nije nikakav. Aha, pa dobro, ne, ali čekaj, šta?
princu Danilu želimo uspješno školovanje. Da, vide čovjek da ne može, da ne ume da radi. Zato što može i da se zezaš i da studiraš, što je jako bitno u njegovom slučaju. A imaš i Šačevića koji će ti pomogne da se više zezaš. I Miro Marković, koji može i dalje da okrene neki telefon na tom fakultetu i dalje kaže, znate vi ko sam. Tako da mi, evo, oktobar mjesec počela nova školska godina, čestitamo polazak na fakultet. Čestitam. Tako da je sve. Vežbe nisu obavezne, predavanja isto, sine, radi što hoćeš. Mi, nažalost, nismo imali priliku da propratimo prošle nedelje otvaranje Lidla. Nećemo ni sada mnogo o tome, neka plate, brate, ljudi reklamu, ali kad smo kod reklame... Platili su, znači, odrali su se od reklamiranja. Kada ovaj, su već, kad već nisu platili reklamu, ajmo mi da popričamo o njihovoj reklami. Gde su oni dobili... Ali ovo si, ovo je nešto... Gde su oni dobili inspiraciju za ovu reklamu? Vidi, visok kvalitet, niska cena. Čekaj, stani. Savršen par. Ma stani, čekaj, prvo to ovo nije tačno uopšte. Kako, brate, visok... Hoćeš da kažeš da je naša Ana jeftina? Ne bre, on je jeftiniji, on je taj, on ma je niska cena. Ja, on je visok. Ne. On je niska cena, ovaj visok kvalitet. On je najniža moguća cena koju možeš da zamisliš za bilo šta u Srbiji. On, to je prava reklama za Lidl, a ono je fikus. Fikus izašao, niska cena i fikus. I sa ovim našim izvoznim adutima dušu dalo. Šta su to? Papci. Bageti, šta? Pa papci. Pa šta si na... papci švinske glave. To što je za kinu. Nije stigao palno da popakuje ove novice. Bavili smo se i ti ja ovom temom. Da. Zabolela nas je, da. Zato što zna se da smo proždrljivi i ti i ja. Nismo stigli, nismo smeli, brate, da su one babe iz SNS-a vidio. Kao, ej, one što su se taman napalili da, na fajt. Da, evo, hoće da nam uzmu piliće. Ova dvojica, ubi. E, poštovani gospodine predsjedniče, prava mera vaše politike i vaše zlatnog doba je niska Lidl, cena. Je niska cena niska piletine cena. U Lidlu. Eto. Da, dobar kvantaž. To je dobar malo prodajni kvantaž. Da, a mi se brzo vraćamo i onda krećemo u avanturu sa našim novim gostom. Dragi gledalci, evo nas u drugom delu emisije, takozvanom intervju delu emisije, odnosno glavnom delu emisije. Neki od vas ste se zbunili, pa niste znali da je ovo u stvari point ove emisije, da dovedemo ljude koji nemaju baš prilike da govore na drugim medijima i mas medijima, ali evo ga zato na televiziji Šabac, Dobar loš zao, Slobodan Georgijev, novinar Birna, dobro obavešteni. Sloba, gde si Slobo? Dobar dan, kako ste? Evo, ovo je, nije loše. Šta kažeš za Marka Đurića? Ja mislim, Marko Đurić je... Smo bili preoštri. Vi malo koristite taj neprimereni jezik. Znači, on je čovjek, po meni, on je Mr. Bean srpski politik. Onako, a? Da, on mi baš... Ovaj Rojatkin su više neće da glumi Mr. Bean, eto mu prilike da, sad. Da, tako da... Ne bi im trebalo mnogo da uđe u taj lik. Pa, znate šta, smijeli su se i drugima u tim godinama, pa vidimo i sad gde su, tako da... Jo, jeste, ne, bravo, si čuješ. Za 15 godina, da kažete, pa daj... Kada bude poglavnik Đurić. Da. Ko bi rekao da će ovo da se desi. Što kaže Slaviša Lekić, Marko otadžbina Đurić. Kako ti tumačiš ovo što oni šalju? Evo sad Marka Đurića koji je direktor, šta je on u SNS-u? On je potpredsjednik SNS-a. Da, vi se malo sprdate, ja mislim da je stvar zapravo dosta ozbiljna. Nije ni za kakvu šalu, koliko znamo, izbori na lokalu su za 2 godine. Pa za godinu i po dana. Tako, 20. na proleće, za godinu i po dana. Ali, naravno, SNS, to je bolna tačka. Dakle, Šabac i Paraćin, Čajetina. Dobro, Čajetina, specifična. Ali, dakle, ova dva grada su vrlo, vrlo bolna tačka za tu administraciju, stranačku ekipu. I mislim da je to sad ono polje, ja pretpostavljam da im je Vučić rekao na onim sednicama otadžbinske uprave. Šabac mora pasti. Na sednicama otadžbinske uprave, to je meni zanimljivo, reci, to je bilo, ne znam da ste to imali u programu, kako on drži sednice glavnog odbora. Ja smo imali to, ne znam, kako. Telefonom, ko Šešelj iz Haga. A, stvarno? Ne, ovo iz SNS-a. Pa imali smo mi koliko puta to. Oni stave ovako telefon i uključuje mikrofon i svi čuti i na kraju aplauz. A ja sam mislio da to radi samo s ovima kad se javlja ovima na Kosovu. Ne, bio je u Zajčaru, bio je u Paraćinu, tako. U Majuru, pored Šapca, kada su pobedili na izborima za mesnu zajednicu, Zelja ga je uključio isto. Ali ne, ovo su, znači, njihovi organi njihovi, znači, oni skupe se isto da telefon i on izdaje uputstvo i pretpostavljam da je ovo sad to polje. Šta li on radi za to vreme? Gde li je?
Deli on u stvari sve vreme. On je samo ne može, može da bude na tom mestu recimo gde se skupilo njih 100 ili 50. Nego, ili mu je mučno da sedi s njima, otko znam šta je, dakle, možda ima važnija posle, možda ima nešto važnije u tom. Meni se čini, on u stvari ništa bre brate ne radi, on snimi svoje ovaj, obraćanje dnevno i onda mu ostane 23 sata za zajebanciju, se zeza. Meni izgleda kao da je on ušao u ozbiljno zezanje i da, ovaj, znaš, sad možda mu se... U stvari, on možda ima i krizu srednje godine. Sigurno ima. Sad kad ga vidimo na motoru, kad ga vidimo na Adanis. Ne. To je upravo to, znači, po tome čovjek specifičan. Znači, nit ga zanimaju nekretnine, skupi automobili, provodi, ništa ga ne zanima. Znači, čovjek je situiran... Pa da je onda tu kriza. Ima... Srednjih godina. Ali ona se ispoljava kroz... Ja mislim da se Sloba malo zeza. Ne, zeza se. Ja mislim da se Sloba malo zeza. Njemu je vlast Ferrari. Crveni još. Pola stvari koje si pomenuo, ja sam čuo da se on i za to zanima. Zanima. Ja ne znam zaista. On čovek nigde... On zaista nema ništa. On nema nikakvu imovinu. Ima nešto manje od 1000 evra plate. A kako takav disbalans između braće jebate? To će skoro kao Romul i Rem da bude. Nije, dobro, mislim da... I brat samo se bavi svojim poslom. I brat isto nema. Andrej radi, ne, dobro, Andrej radi u instituciji gde su visoke plate. Jeste, u pravu se stvari. U Narodnoj banci su visoke plate. To je valjda u Kovnici novca, je tamo radi. U Kovnici, da. Tamo je bio, da. I za ove lažne pasoše, ko zna koji su još bonusi koji se isplaćuju. Po čemu, recimo, zaključujem da samo visoke plate? Profesionalnu karijeru je u Narodnoj banci završio i otac Anđelko. On je da tamo se nasesom. I Vučić je rekao više puta da on ima ogromnu penziju. Znači skoro 100.000 dinara, što je zaista velika penzija za srpske uslove. Tako da pretpostavljam, ako imaš penziju 100.000 dinara... Kolika li je plata? Kolika je plata. Tako da dovoljna da preuzimaš restorane. Kolika mi je plata? Kolika je plata? Ne, kažem hipotetički. I Jorgovanki. Ma ne, nije to ništa. 6.000 kao tih direktorka, da. Imali su ljudi pre nje. Narodna banka je jedna, guvernerka je jedna, tako da je to sve... Kad imaš toliko para, onda gledaš okolo i da investiraš. Da se čudiš sad. Nego braniš interes, ljudi, nemojte da ste zli. Vidite da je stabilan dinar. Nikad stabilni, vrate, u novoj istoriji. Gde je u svetu ovoliko propao dolar i euro kao kod nas? Nigde. I da je toliko poskupila cena goriva? Nigde. Šta to znači? Znači da se sve drži pod kontrolom. Znači da se mulja neviđeno. I čekaj, samo ovo mi zanimljivo. Ti misliš da oni imaju želju da u celoj Srbiji 100% imaju vlast na lokalu? Apsolutno. Nema, ne smije ništa štače. Pa šta je to, je to bolest ili... To je, ne, to je... Fašizam. Ne, to je politika... To je politika podšišanog onog, kako se zove ono što ljudi, žive ograde. To je politika žive ograde. Znači, sve da bude, znači on čovjeka pogleda ovako živu ogradu. Da mu ne štrče šabac. Ne sme da, znači čim vidi to mora da se... Onda će on između sebe da se pokreva. Da se potkreše. Onda će on između sebe da se krenu da se glože. Pa ne znam, dakle, to je... Ja mislim da ovaj čovjek u tim srednjim godinama vrlo dobro to sve radi. I drži vrlo... Kako ti se čini, ajde da pre nego što pređemo na stvari u tvoju užu struku, to su cigani, mi smo inače sva trojica cigani, bili smo u fazonu da obučemo dresove, ali nećemo pravimo sprnju od ove ozbiljne emisije, ali pre toga me zanima da nam kažeš kako ti se čini da ovaj sredovečni čovek radi na problemu Kosova. Kako ti se čini da to, kako to hendluje? Evo, imali smo prilike da vidimo u prvom delu emisije. Da, isto je to. Dakle, sad, ja sam gledao sa strane, mi se isto s tim kao sprdamo. Kao on izađe i priča kako je njegova politika propala. Znači, kako da vam kažem, to svuda u svetu kad neko izađe ko vodi zemlju i kaže da je politika propala, on sledeća rečenica je zbog toga ja podnosim ostavku, idem da se igram s unukom Markom i tako dalje. Da li se to ovde desilo? Nije. Da li se neko pitao da li to treba se desi? Da li ga je neko pitao da li to treba? Ne. Zašto? Zato što on i nije nastupio kad je to rekao kao predsjednik države. On je nastupio kao neki obični građanin. Koji kao, pa eto, ja sam to rekao. Ali vidim da to ljudi nisu kao nešto podržali. Gde ga nisu podržali? Vi ste sad deo neki malo čas objasnili. Ali gde? Koga to nije podržao? U kojim krugovima se on kreće pa ga nisu podržali? Ali mislim da su posljedice u stvari strašnije od toga. Od ovoga što mi možemo da kažemo pod ovoj vidi ga šta priča i tako dalje. Znači, taj tumor koji postoji u srpskoj politici, koja se zove Kosovo, naravno da proizvodi i gomilu drugih problema.
i ta nemogućnost da on s tim izađe na kraj, mislim da rađa sve ove druge muke, te pritiske, dakle negde mora nešto opukne. Znači ako tamo ne mogu da rešim, a moram nešto da uradim, onda ću to uraditi možda sutra u Šapcu. Pa ću na taj način da napravim kompenzaciju, dakle za onaj neuspeh koji zapravo doživljavam svakog dana. Jer on, taj problem Kosova i nemogućnost da možda isporuči ono što je dogovoreno, da li je to normalizacija odnosa, da li je to mesto u UN-u, da li je to ne znam šta, on to očigledno ne može da uradi i onda to mora da se kompenzuje na drugom terenu i mi živimo zapravo u toj kompenzaciji. Znači u tome smo, kad nam se javi neki problem, to je u stvari ta kompenzacija. Znači on ne može ovo da reši, onda kaže se ću po ovome malo da udarim da bi imao neku pobedu, mora da ima svakog dana neku pobedu. Da li ti se čini da se malo zaleteo u svemu tome ili ipak ima još manevarskog prostora koliko god hoće? Ima prostora, ali su verovatno pritisci sve veći. Zbog toga tolika nervoza prosto. Dakle, a je pitanje koliko će taj prostor da mu smanji mogućnost da napravi nešto što bi eventualno nama donelo bilo kakav benefit. Ja mislim da njemu neke stvari koje se dešavaju okolo idu u prilog. Dakle, on je čovjek populista, populizam postaje globalni mainstream. Tako da, kada ljudi recimo porede njegovu vladavinu sa onom koju smo imali u 90-im, to ne može nikako da ide zajedno, zato što je Milošević i njegova politika su bila ono protiv sveta. Znači, svet je išao ovamo, on je išao ovamo. A Vučić je sad na glavnom toku. Da, nekako je čak i prvi počeo. Znači, on je čak i avangarda na neki način bio, tako da mislim da njemu u tom smislu su okolnosti mnogo bolje nego što on često, mada on voli, prosto mislim zbog ljudi, dakle zbog svojih birača koji su takvi ljudi koji vole da se žale, vole da se žale iz objektivnih razloga, zato što im je stvarno život težak. I on verovatno i nastupa u toj svojoj predstavi kao isti kao oni. Dakle, on je isti kao njegov birač. On je stalno pod stresom, on je pod velikim pritiskom, vrlo skromno živi, puno radi, znači, a puno radi. Kad kažeš vrlo skromno, ja se samo setim jakne od 3 soma evra. Da, i to buđave jakne. Fake news, izvini, prekinas. Dobro, to su ovaj Dionion sajt. Nije, da. Kupirače prozora, vrate. Da, to nije ni kupovo, to je možda dobro. Vidješ, da, kad smo kupirače prozora, pa to je lepo primetio jedan drugar na Twitteru, kad je napisao da time što nećemo da gradimo solitere, mi u stvari spašavamo živote pirača prozora. To isto nije mala stvar. Tako podiže, tako se borio protiv bele kuge. Meni je zanimljivo. Znači, kao ova naša mainstream politika je stalno kontradiktorna. On je sad rekao to. Kao, pokazujemo istraživanje. A koje istraživanje? Ja sam poslao pitanje, jel to neki institut u Masačusetsu radio to istraživanje o tome da se više dece pravi na zemlji nego na desnom spratu ili koleđu. Znači, kao treba, u stvari svi da živimo u kućama ili zemunicama i tu se pravi najviše dece, jel tako? I tako ćemo da narastimo. Ne, ili obrnuto. A s druge strane, on najviše investira u solitere. Da. Beograd na vodi, jel tako, kaže, evo, pao i 21. sprat, ide i 25. Ali nikad neće kad inače. Pa čekaj, jel to neka fora? Tamo žive ovi što neće pravi decu. Mislim, jel to, ja to ponekad ne mogu da uhvatim te kontradicije. U tom kontekstu samo me zanima pre nego što, evo vidim, jedva čekao Ciganima da pričamo, ali još samo da te pitam o pojavi, nezahvalno pitanje za novinare koji vole da budu zaista objektivni, a to je pojava Saveza za Srbiju. Kao eto, Savez, pojavio se opozicioni Savez, Savez za Srbiju. Kako ti se čini to kao, evo i ovde je stranka koja je u Savezu za Srbiju i još nekoliko njih vladaju gradom Šapcom. Kako ti se čini to kao opozicija Srpskoj naprednoj stranci i njenoj mašineriji? Da, moje uverenje bilo još od onih izbora za predsednika, dakle prošle godine, da samo jedna kolona može da se suprotstavi SNS-u. Tako da ako je ovo to, dakle, ako je ovo taj put, dakle, kad pravim te druge kolone, neke prave alternative, onda je dobro. Samo mislim da će biti potrebno dosta vremena da se to realizuje. Evo vidim i sad, svakog dana se desi neko izletanje u kome zapravo oni sebi pucaju nogu. Evo sad se vidio da je neki iz Dveri, znači se nalupetao. Da, hoće da besi Anu Brnabić na Terazije. Hoće da besi ljude, mislim da takvi ljudi bi morali odmah da budu
Ovaj, to je nešto što Marko i ja isto ističemo, da jednostavno mi moramo da dokažemo da smo nogo, bolji od njih, da smo bolji taj od njih. Taj nogo što kaže Vedrana Rudan, on je zgodan lik, nije rekla za njega, rekla za jednog drugog. Ovaj, on bi mogao da reklamira recimo muške gaće, ne mora uopšte da se bavi politikom, očigledno mu ne ide dobro. Da, ali ovako vi su... Ali dobro, da li ovaj, pošto znamo kakav je ovo, kakva nam je politička scena, kako ovaj, treba gledati na te ispade poput crnca, to odnosno afroamerikanca i opet Ane Brnabić ili Ane Brnabić koja visi, tako to, kako na take ovaj, mentalske ovaj, ispade reagovati? Sa ove sad, strane koje se nada ujedinjenoj opoziciji. To sad govori, kažem, dakle, to je jedna raznorodna grupacija u kojoj nemate vi dominantnu političku snagu. Vi kad pogledate, SNS kad je došao na vlast, oni su isto bili koalicija. Ali je bio taj neki SNS gde je Toma bio dominantan, jak, ljudi su glasali za njega. I ovi pigmeji, dakle, okolo, on je imao u toj koaliciji nekih 10-11 nekih stranaka pokreta i to je najsmešniji sada kad kaže vidi ko se tu se ujedinio, pa vrati se malo u svoju prošlost, mada kod nas vlast nema prošlost, kod nas vlast ima samo sadašnjost i budućnost, jel tako? Pa ćeš videti da si ti negde krenuo tako i sve to izgledalo kilavo, ali mislim da ponekad njima vlast čini veliku uslugu, čak i onda kada ih verbalno se življava na njima ili priča loše stvari, ili to je na neki način reklama, ili oni, ja mislim da Đilas i ta ekipa u vesti neke ove na nacionalnim frekvencijama ne mogu da dođu osim ako ih Vučić ne pomene. A on ih često pominje, ja mislim da je to bio jedan od razloga što njima skače rejting, jer su ljudi čuli, već čekaj, pa ima još nešto. Drugog. Evo Vučić priča, ima i opozicija neka, dakle. Da, neki Đilas, neki Jeremić, neki... Možda bi oni u tom smislu trebalo budu aktivniji u smislu da provociraju. Ne da provociraju, nego prosto da komentarišu, da ne da vređaju, ne da prete, nego da komentarišu bukvalno na dnevnom nivou ono što vlast radi, pošto vi kad pogledate, mi se isto često smejemo kada govorimo i kao ismevamo taj koncept, ali ovi su ljudi, oni imaju dnevno 30 događaja. Razumete, znači to je činjenica, znači ne možeš ti to da zanemariš, znači Vučić dnevno se sastane sa 50 ljudi, a da znamo za to, i sad ne znam sa koliko se sastane, a da ne znamo. Dakle, njemu ako hoćeš da se suprotstaviš, mora napraviš neku mašinu koja na to mora da reaguje, na nivou neke politike i da demantuje, pošto oni gomilu puta govore na pamet, izmišljaju stvari, znači nekim činjenicama, da to i njihovoj alternativnoj verziji sveta ponude neke činjenice, realne stvari i da na taj način se probijaju na kao što je bilo u krajnjoj liniji sa tim peračima prozora. Hajde uhvaćim, da. I ajmo sada da popričamo malo i o tom, eto, Zvezda. Mladići, borovi, devojke, jele. Kako bi niste zvali kad je Zvezda ušla u Ligu šampiona, nego sad kad se priča. Dobro, sad je u sred Lige šampiona. Čestitamo klubu. Verovatno masa ljudi veruje da je možda ta utakmica i nameštena bila, ali realno gledano, najbolji neki podatak koji govori u stvari o situaciji sa Paris Saint-Germainom je možda taj da je samo par dana posle te zvezdine kataklizme na parku Prinčeva 6-1, taj isti Paris Saint-Germain razbio Lyon koji vredi 350 miliona evra sa 5-0. Je li tako? Pa vidiš da i oni nameštaju. I oni nameštaju. I Lyon namešta. Znači. Ali UEFA mafija. Ali ono što mene konkretno zanima, to, da li isključuješ mogućnost... Ima li poštenog sporta? Da neku zvezdi stvarno ili oko zvezde stvarno upalo na pamet. Čekaj, da li isključuješ ili uključuješ mogućnost? Ne, da li isključuje mogućnost da postoji tako? Evo ovako, znači, ako bismo... Baš namjerno da viš da će da kažem. Dakle, ako bismo mi poverali u tu priču, koja je vrlo tanka, znači, iz onoga što je L'Ekip objavio, ili Ekip, znači, te novine su ceo život bile L'Ekip, sad su jedan put... Postala Ekip. Ekip, ok, važno, ja ne znam francuski, pa možda sam grešao. Ok, dakle, vrlo je tanka priča, ali, dakle, ko u Srbiji danas može da ima 5 miliona evra u kešu? Znači, znam, mogu da ti navedem... Razumim, jel možemo da kažem? Ovi zaposleni u Kovnici novca, to su toliko visoke plate da može da se desi i tu njima bliski, zato što se izliva. Otprilike tako neka ekipa. Znači, to je meni prva stvar. Druga stvar, kako je to objašnjeno? Dakle, neko je otišao kod ovog predsjednika kluba, rekao mu otprilike, druže, jasno nam je s kim imamo posla,
a znao je da je recimo taj čovjek iz Katara isto sklon ovaj korupciji, nameštanju. A naši, naša braća Katarci mi protiv ovaki. Njega su vođene istrage isto u Evropi i tako dalje i povodom dobijanja svjetskog prvenstva Katara, da. Koje godine treba bude 2022. Ne, sad, naredno. Da. Ovaj, tako da, ne znam, onda je otišao i rekao, vidi, ajde, mi ćemo to vidjeti, vi ćete sigurno da se oderete, ajde mi da zaradimo neke pare, valjda na tome, pa ćemo nešto da se podelimo, a taj čovjek koji godišnje troši milijardu, on je rekao valjda okej, kao koliko ćete meni dati, pa ne znam, daćemo ti kako, koliko je kvota, 6,5 na 5 miliona, 40 miliona, ili tako, 45 miliona uzmem, koliko tebi da damo, pa kao meni date, 40, meni date 20, jel vama ovo krpi, ovo ono, meni to dosta izgleda ovaj, neuverljivo, ali ima svih ovih elemenata, kao i ovo što si rekao za sljedeću utakmicu sa Lyonom, žurnal je objavio pre neki dan spisak utakmica koje je Paris Saint-Germain 2015. na ovamo dobio sa 5 razlike. Možda to neki šablon? Toga ima neki kladioničarski. Da, ima i kvazi, znači to je ne znam, preko 20 utakmica su oni dobili sa tom razlikom. I onda znači ispadnu u četvrtfinalu Lige šampiona, na primjer. I izgube 6-1. Da. Kako 6-1? Dobili su 4-0 pa 6-1. Tako nešto je Barcelona, da. Tako da kad to pogledaš, kao aha, Katar, sve utakmice dobijaju, kao imaju mnogo dobre igrače. Pa Zvezda, Vučić, Beograd na vodi. A ne, a mi smo se već otpisali, kao, unapred smo rekli da mi nikakve šanse nemamo. Da, mi znači, smo skinuli gaće i... Ja tako, da, mi idemo svuda. Tamo da se ne, kao da se ne obrukamo, a i kada je završena utakmica sa 6-1, rekli smo, pa dobro, šta ste mislili da će da se desi? Mislim, kao... Dobro je da nije bilo 9, neko je rekao, mogli su da nam daju 18 golova. Znači, hoćeš kažeš da zli francuski novinari, znajući kakav smo džubrad, su ocenili da ovaj, tu ima prostora za dobru priču. Ne, ja mislim da je tu, da tu se nešto verovatno dešavalo. Ja nemam nikakvu potvrdu, niko nije, ni ti ljudi u Francuskoj nisu mogli da mi daju nikakvu potvrdu. Jedino što je činjenica je da njihovo, deo nekog njihovog tamo tužilaštva sprovodi neku istragu. Tim povodom, da, činjenica je da je Zvezda posla svog čoveka u Pariz da angažuje advokatsku firmu. Danas Politika piše da je to neka velika parijska advokatska kuća. To je zato što smo nevini. Da li zato da se brani zapravo od ovih potencijalnih istraga i optužbi, dakle da bi mogli uopšte ako sutra bude neko... Tužit ćemo L'Ekip, bre! Ili da tuže ekip. E, vidiš ti šta to zanimljivo? Možda zaradimo u stvari na tome. Možda je cijela fora bila... Da li u stvari... Kako meni to izgleda? I da onda od njih uzemo. Da li u stvari čitava poenta, čak i ako se uzme neka lova na mufte, da ta lova ide u privatne džepove raznih dripaca, ili ono što si mi ti rekao, jednu zanimljivu tezu dok smo se vozili vamo, da to u stvari sve da se dobro bit kluba. Tako je, dobro bit kluba. Da se ulije malo u klub, da se klub malo digne. Da, to su te, kako bi rekli, kako izgleda najbolje ta teorija zavere, dakle da su iz kluba procenili da ćemo 100% da izgubimo i da bi onda bilo dobro na to uložiti neki din, lovu i sa tom lovom da će poplaćati razne... Da, taj šmekerski stil liči na terzu. Da, ali sad opet ono ili isključuješ, ajde da ne kažem tako, ali da li je moguće da je došla osoba A kod osobe B i da kaže, čekaj bre, da je stavimo neki dinar, bre, da znaš kako, ako bi skupili 5 miliona i stavimo da puknemo 5 golova i više, pa mi bi dobili toliku lovu. A pošto su ove mobilne komunikacije sve pod nekim mogućnostima prisluškivanja i tako dalje, to je došlo tako, da je to iz čistog zezanja otišlo. Da, ali vidiš šta je zanimljivo, znači nije izvor u Francuskoj, pa je kao sad recimo taj korumpirani Arapin, predsjednik kluba na nekim merama. A da, nego ovde neko naš je prisluškivao. Naš čovjek kao odavde dojavio da se to nešto... Kokeza! Sprema. Kokeza! Ne, ali vidiš... On je drukar! Ali vidiš šta je isto zanimljivo. Ova priča je kao neki logički nastavak priče oko Kežmana. Pa da li je nastavak oko Kežmana? Ne, mislim, slična je tema, pa je sada dve različite, poklopilo se, da. Šta je sad s Kežmanom bilo?
A ti nisi pratio? Nema pojma. Pa ne, znači, to je velika priča. Bivše grobare, evo. To je još veća priča. To je još veća priča. To su... Šta ima mešta kežba? U Belgiji. Pa ne, on je, kako da kažem... On je menadžer. Taj otkos je došao i do njega. Dakle, oni su čistili belgijsku ligu od tih menadžera koji u stvari su shvatili da jedan naš lik, mislim, zove Dejan Veljković, poznati menadžer fudbalski, i neki Pakistanac, u stvari kontrolišu celu prvu ligu belgijsku. U smislu da oni organizuju ko će gde da igra, trener, utakmice, ko će bude prvak, da dogovaraju sve. I to je velika akcija koja je prošle nedelje, što se kaže, obelodanjena i pohapšeno je tamo na desetine ljudi. Između ostalog i taj Veljković je naš čovek uhapšen, koji je u stvari bio zastupnik Sergeja Milinkovića Savića, a Kežman je isto zastupnik Sergeja Milinkovića Savića, pa je onda i naša ovde uprava za sprečavanje pranja novca zajedno sa, ne znam, Ubopokom i Biom i tralala, otvorila račune tog Veljkovića i njegovog partnera u Srbiji, uzela milion i 200 hiljada evra, nešto u kešu, nešto na računima, plus, zamisli, sedam ekskluzivnih stanova u Beogradu, neke lokale po Nišu i tako dalje, dakle, to je... Ima tragova. Hoću da kažem, jedan i drugi slučaj se uklapaju u onu matricu koju znamo... Da ne treba gledati fudbal. Da. Mislim, vrate, ono... Koje se vezuje gubljen, za srpski fudbal. Zgubljenje vremena. E, a kad smo već kod srpskog fudbala, ajde da te pitam, onako, pošto ti time baviš, mi smo svi neki posmotrači, navijači, ali vidi, zar uvek mora taki neki likovi da budu na čelu fudbala? Što fali Terzi? Vučela, Terza, Kokeza... I ne znam, onda, šta ti misliš? Ne znam, da pitamo nekog akademika da dođe da vodi klub. Pa ne, ali pazi, imaš ti, šta je Kokeza? Dobro, preduzetnik. Kakav, šta radi on? Tuše, kolega, upravo se... On je bio igrao za neki... On je igrao Brodarac, zašto je igrao neki? Prvo, Slaviša Kokeza je veliki ljubitelj fudbala. Znači, on je veliki ljubitelj fudbala. To te kvalifikuje. I ljudi kažu da je vrlo bio uvek talentovan fudbaler. Pa hteo da igra u reprezentaciji 5 minuta. Pa bre, Miroslav Lazanski hteo da bude vojno lice, pa vidiš da je završio. Ja mislim da je zato što on čovjek bio iz skromne porodice, nije mogao da se probije u tom sistemu kao fudbaler, pa je radio šta je mogao da radi. Znači, bavio se preduzetništvom, pomagao je... Koga je trebalo? Srpsku naprednu stranku. Koga je trebalo? Znači, prepoznao je kao i drugi stotine hiljada ljudi u Srbiji da je to u stvari... Pravi put, da je to stranka koja donosi promene i očigledno je donela njemu promenu. Znači, čovjek... Na vreme napravio transfer iz Radikala, znači, postoje, u naprednjake. Da, postoje, kako da kažem, veliko ime u futbolu, broj jedan u srpskom futbolu, sedi tamo na velikim stadionima, putuje po svetu. Tako da, ne znam sad šta tebi čovjek... Ne znam šta je zapravo. Ne, čekaj, teo će kažeš... Gde su oni ozbiljni ljudi kao što je Tole Karadžić? Na primjer. A, dobro. Jesi sećaš one priče? Pade Magarac, istina. Jesi sećaš one priče kad smo pričali ranije da nikad ne mogu da nađu, uvek pomisliš nema goreg ministra prosvete od Danila Ž. Markovića i onda uvek dođe, uvek neko dođe gori. Tako da, eto, to je ta priča. Takav je to sport. Ali evo, samo završavamo sa fudbalom i prelazimo na Magarac i Kutak. Kakav je domen naše reprezentacije sa Krstajićem? Pa nije on selektor. Sad smo rekli, sad smo pričali o čovjeku koji je povoditi. I videli smo i ko je domet. Da, videli smo i ko je domet. Sa 10 igrača celo poluvreme, jednu u Rumuniju. Kokeza je pravi trener. Znači, a selektor? A ovaj čovjek i dole na stadionu. A selektor? To misli. Sve Kokeza. A Kokeza je toliko moćan da je on i selektor. Nema saradnika. Ti čovječe čuo da je on teo da igra, bre, 5 minuta, bre, na... Ne, ali... Na svjetskom prvenstvu, daj meni malo. Ali igro je njegov vozač protiv Zvezde. Ne. Neki, pa proleto su oni registrovali tog nekog njegovog ortaka koji je uvek imao želju da igra protiv Zvezde. I onda su ga registrovali za Radnički. Iz Niš? Da. Pa, vrate, Ivica Tončev, to, a? Tiču. Da. Dobro, ne vredi li pratiti fudbal uopšte? Mislim, osim u smislu Crne hronike. Pa, a kao sad gledamo utakmicu. Ja sam ne već digao ruke. Mene zvali, pričamo o fudbalu, ja u stvari nikad nisam mogao da pišem o fudbalu na onaj način koji sam želeo. Da pišem stvarno o tim dobrim utakmicama, o velikim igračima. Nego uvek u ovoj mucavini... Samo kriminal. Da, neki kriminal, nameštaljke... Dobro, sva sreća toga kod nas nema. Srećom, ne da nema, nego to je globalni problem, kako da vam kažem. Velike pare se tu obrću, to je teško da ide bez... Morali su i naši mučenici da se oklizu. Naši ljudi se uklapaju u veliku priču.
Dobro, koliko ćemo, koliko, na šta se kladimo sada kada igramo protiv Liverpoola u Liverpoolu? Pa vidi ovako, pošto se navijač Zvezde, Zvezda kada je posljednji put igrala protiv Liverpoola, mislim da je bilo 72. godine, pobedila je Liverpool 2-1. Tako da... Neka bude 2-1 za Liverpool i to je. Ako Zvezda ne namešta... Dakle, počelo sve da pada ovdje. Sergiju, ako Zvezda ne ide tamo da izgubi, dakle, unapred ono što ti kažeš da skine gaće, ja verujem da onda ovi koji vode klub mogu da puste recimo tu utakmicu koja je Zvezda igrala pre 40 godina, da kaže, ovo pogledajte, taj klub za koji vi igrate, on je mogao da se suprotstavi Liverpoolu i onda kad su oni bili pet puta... Ali gazda, to nije isti sport! Znaš, to bi bio odgovor, da. Idemo na magareći kutak, krajnji je trenutak. E sad spektakl u najavi. Znači, ostajemo u istoj tematici. Zvezda, mafija, UEFA, nameštanje utakmice. Nekaj prazni, ne, redosled reči. Da. Idemo u razjašnjenje cele ove krize. Oće stoji disclaimer dole. Ovo što vi pričate nevezano. Ali ovo je očigledno neki desant i tvrdim da je neka vrsta čak i politički udurme prema našoj zemlji. Tvrdim da je zbog raznih neuspeha obaveštajnog sektora, pre svega Velike Britanije na ovim prostorima, došlo do jedne vrste osvete, a osveta je skopčana prema sportu. Ako je Zvezda ta koja je nameštala i uradila sve ovo, a vezuje se opet, navodno je Vučić pomagao Crvenoj Zvezdi, onda negativan odijum javnosti ide prema Vučiću, svakako. Ne, ti si verovatno možda u tome učestvovao. Svakako, ko trlja ruke iz cijele priče Liverpool, on će da prođe dalje, boli ga uvo. Opet engleska ekipa. Kako urla od ovog zvuka sa ulice, koji počne se dere. Eto rešenje. Ja volim Đuku. Znači, da, on je prvi put u javnom prostoru pomenuo Engleze kada je pričao sa mnom pre 4 godine, kad je u stvari mene nazvao engleskim špijunom. Tako da on je dosledan čovjek. Znači, on je dosledan i... Samo, eto, on se godinama nekako nudi da bude deo neke naše službe, a oni ga ne primaju. A on vredno radi. A što ga ne primaju? Što ga ne primaju, brate? Ima kapacitete, brate. Stvarno ne znam, stvarno. Mislim, čovjek je doktor, mislim, na doktorskim je studijama. Ima advokat je. Da. Ajmo dalje. Ne znam da ste čuli ovu informaciju da navodno Toma Nikolić pravi stranku. I tako dalje. Da, mi se uopšte ne javlja. I ono što je zanimljivo, evo ko je u stvari opet nama otvorio oči na celu ovu temu. Ne može borba protiv korupcije da se u Srbiji izbori dok se ne reši problem Tomislava Nikolića. Tomislav Nikolić već skoro dve godine po prestanku mandata živi u državnoj vili od 800 kvadrata o državnom trošku ljudi. Kad će se ispitati rad fondacije Dragice Nikolić? Podigo je dve kuće na obali Save u zaštićenom pojasu na državnoj imovini gde je svaka gradnja strogo zabranjena i tamo su izvorišta gradske vode za piće. Zašto ste se nasmijali kada sam rekla da će Tomislav Nikolić... Pa evo, vidio sam ja to u novinama da će on i Velja Ilić da krenu s nečim. To bi bila alkoholičarska koalicija. Živeli. Ala se Sara pa slatko nasmeja alkoholičarsko. Evo jedan glasač. Jedan glasač. Član glavnog odbora. Predrag Sara pa... Da, potpredsednik. Potpredsednik, zamjenik predsednika. A, jel to neće se rešiti problem korupcije dok se ne klepi Toma Grobar? Ja mislim da oni ovde su možda poslali Šešelja da vodi neki preventivni rat, dakle, ovom pričom. Pa da li to? Ali pošto to su mediji, oni u stvari reklamiraju Tomu. Tako da ovo za Tomu je super. Odlična stvar. Ja. Ali u suštini sve bi ovo rekao on, ali je poslao Šešelja da kaže. Pa dobro, sad to ne znamo. Kao vidi, ako se ne smiriš... Voli da ulazi kulača u dubinu. Ako se ne smiriš... Mi ćemo lepo da ti oduzmemo vilu, Dragicu ćemo da hapsimo. Pa ja ne znam šta zna, ali ne, ja samo ne znam kako onda se smiri. Znači, on je čovjek nestao. Vi da pitamo ljude, vi napravite anketu u Šapcu, ono, pitajte ko je Tomislav Nikolić. Ja mislim da su ga ljudi zaboravili.
Znači, koliko čovjek je nesto i smirio se. Ali ova žena nije, ova žena je veoma aktivna, međutim i njoj mangupi u sopstvenim redovima. Na koga misliš? Sad ćeš zviš. Da kažem da pojedini ministri treba da izađu iz vlade i da se odmore jer ne rade dobro. Ambicije su im pojele mozak, ne uklapaju se više u politiku i u rad vlade, a ovo sve je periferna stvar. Ne idu više ulicom, nose Gucijeve tašne, najnovije nose šopardove grlice, to im je sve super, više gledaju šta imaju na sebi nego u sebi i u mozgu i vreme je da se malo odmore. Ili Slobodane, na koga je ona to mislila? Šta misliš? Na koga je ona to mislila? Maja Nikolić je mislila. Gojko. Meni je... Gojković. Da, Maja Gojković. Šta sam rekao? Maja Nikolić. Ja, da, pogrešio sam. Motanana, i kako mu radi mašta. Nije morao nekako sebi da popravi ovo mučenje. Ja ne znam, znači vi dovodite ovde ljude šta i puštate im radikale non stop, šta, kao to je neka... To je fora. To je neka fora, šta. To je fazno, to je manje reći. Jel tako, jel da? Da, znači ne znam, sva ista, ovo je... Šta nam ova leši iz oku, bre? Maja Gojković je imala neko, ja mislim, obećanje da će biti ministarka kulture, to se dugo pričalo, ali nešto spori da je ta rekonstrukcija. Da li, ali mislim mogu... da podgreva to, pa dobri, znam, dobri ne aca. Ne mogu da zamislim ministra kulture sa šopardovom ogrlicom i Gucijevom torbom. A nije to ona? A nije to ona? Ona je skromna žena iz Novog Sada. Ne, ne misli na sebe. Ne, ne, ona kaže neki ministri u vladi, pa ti kažeš da bude ministarka kulture, a ministar kulture ne nosi šopardove ogrlice. Ja ne znam, ja to ne bih prepoznao uopće šta je to. Ali pretpostavljam da ona ima isto te neke komade čim to ovako lako prepoznaje, recimo ona vidi to ovako na televiziji i zna da je recimo to originalna torba. Pa ona ne ide na sednice vlade, ona je druga vrsta vlasti. Ja. Ponekad i neko možda kad oni dođu iz vlade da odgovaraju na poslanička pitanja. Tako je, onda ona gleda ko je ko nosi šopard. Ja mislim da za oni zoku napadu. Ostajem u parlamentu gde ona predsedava, izgleda je virus neki opasni napao tamo poslanike. Nije poznato čim se bavio Dragan Đilas, Dragana Đilasa, Đilasa, Đilasovog tajkunskog udruženja. Dakle, Dragan Đilas rastura stvari. Dragan Đilas je imao plan, misli na Dragana Đilasa. Dragan Đilas postaje milioner, dok je Dragan Đilas žario i palio. Što ga nije kupio Dragan Đilas, ako je to bilo jeftino? Kojim je Đilas došao do ogromnog bogatstva i Dragan Đilas je rekao: podržavaju politički tajkunsko-ljotićevsku koaliciju i Đilasa, Obradovića, Jeremića, Draganu Đilasu. Đilasa, Jeremića, Tadića i Jeremića, Đilasu, Đilaso, Jeremiću, Dragana Đilasa, Dragana Đilasa kojima je Dragan Đilas lično omogućio da je Dragan Đilas krivi za bezglavo jurenje, poslednja rečenica. A i zbog samog Dragana Đilasa, Đilasu, Jeremiću i ostalim. Nek zamoli Dragana Đilasa. Dragan Đilasa. Znate što je najluđe od svega? Čekaj, brist, što smo čuli... Ja sam sad shvatio stvari, ko ste vi? Ne, mi smo čuli njegovu kompletno izlaganje. Je, 47 puta je spomenuo Đilasa. Ništa nismo montirali i to je bilo to. 47 puta je spomenuo Dragana Đilasa. Čekaj, brate, vi ste u stvari oni likovi koji su pravili pre dve godine onu izložbu necenzurisane laži ili isti ovakav prilog ima sa Kesićem. A je li? Da, gde on priča Vučić. A o Vučiću priča. Znači, vam ili vam isti montaža? Ovo je prilike dan. On je izmontirano, čovječ, ovako je pričao. Priča čovjek, Dragan Đilas od Dragana. Ovo je, ajde sad kao ozbiljno. Ovo je, mislim, odlična reklama i za Đilasa i za Savez za Srbiju. Za Srbiju, za Srbiju. Tako da mislim da oni treba da ih ohrabruju. Da oni, kogod ustane od njihovih 180.000 poslanika koliko imaju u parlamentu, svako tih svojih 5 minuta neka priča, nek pominje, ne kaže Đila, Savez za promene, Đila, Savez, i da vidjet ćete kako rejting raste polako, ali sigurno. Tako I evo za kraj smo spremili priču o izvesnoj gospođi ili gospođici Mireli. Ona je, piše, saradnik u Narodnom pozorištu.
Mirela Krinović i rekla je za 10 godina ću se kandidovati za ministarku kulture, ne kao neko ko se slikao za Playboy, nego kao uspešna poslovna žena. A sa nam u studiju sedi čovjek koji bi urednik Playboya. I da vidimo ko je Mirela. Nije ona, ja nisam ovaj... Nisi! Čekaj, to nije bilo u tvom mandatu. Čekaj, ko je? Ko je? Bukvalno sam dva broja posle njenog stigao za izvršnog urednika. Tako da ne znam gospođu. Ne znaš gospođu. Ovaj, ali ima perspektive. Ali ima, očigledno ima. Da ima, ona je PR Narodnog pozorišta. PR Narodnog pozorišta. Da, tako se priča u stvari. Čekaj, samo jedna stvar. Je li ona bila na Duplerici? U Playboyu. Naslovnoj i u Duplerici nije se pravila puno razlike. Pa dobro, nemoj, znači ima raznih ljudi koji su bili na naslovnoj strani pa rade vrlo važne poslove. Pa što tu sliku ne posla nego ja sam samo otišao da proverim jer ne mogu ni ja uređivao, bio sam izvršni urednik 60-ak brojeva i sad ne mogu baš svakog da se setim. Ali Mirele se sećaš da nisi. Ne, dobro, ajde. Kucao sam da vidim kad je i video sam datumski da sam tad bio urednik Maksima. Aha. Tako da nije za mog mandata. Ali ono što je zanimljivo to je da je ovaj kadar došao, a da je Hubač, direktor drame, dobio ovaj pedalu, što se tako kaže, i oko toga se digla frka. A inače, evo sad ću jednu ekskluzivnu stvar da vam kažem, bio sam pozvan na jednu... Sliko si Hubača. Slušaj sad. nisam radio takim novinom. Ne, ali bez razreda. Bio sam pozvan na jednu premijeru. Bio sam zapravo predviđen za protokol jedne premijere u Narodnom pozorištu. I onda mi je javljeno da sam na crnoj listi za protokol i da ne mogu da idem na tu premijeru, ali, citiram, postoji subverzivni direktor drame koji za ljude koji su na crnoj listi upravnika fenomenalnog Narodnog pozorišta koji im nabavlja kartu. Ja sam bio u fazonu doći na predpremijeru, uopšte ne moram da se petljam u te protokole, ali subverzivni direktor drame više nije direktor. Dobro, ali ovako, ajde malo isto nešto da olabavimo. Mislim da je argument, ona je se slikala u Playboyu, pa sad kao radi u Narodnom pozorištu, po meni je čista malograđanština. Zaista, to mi je na nivou onih koji su pisali svojevremeno, kad je bio neki striptiz klub na Trgu Republike. Kao, kako je to moguće? Pa tu nam je Narodni muzej. Pa tu je Narodno pozorište. Ne, Matori, ako ja ne branim, nemoj ni ti. Ne, ako ja ne branim to... Pa ne znam, ali ti kažem ponekad... Malo je nespojivo. Bilo je cura fenomenalnih, ali za mog mandata. Ja mislim da je to najgori, dakle neka objasnija... Da to nije najmanji greh. Najmanji greh što slikala za Playboy. Dakle, kako da kažem. Postani ti nama Mirela uspešno poslovna žena, pa ćeš biti i ministarka. Nemamo mi ništa protiv. Predsednica. Ministarka kulture. Nemojte da ste bre malo građani. Nismo, evo, pa bolje da imamo nju nego da imamo... Mi smo poznati kao teška malograđanština. Slobo, hvala ti što si bio naš gost. Hvala što ste zvali. Hvala puno što si bio u DLZ. Mare. Šta, da odjavljujemo. Dakle, eto, vratili smo se posle dila postignutog sa Vučićem. Valjda ćemo se vidjeti sledeće nedelje, tako? Valjda ćemo se vidjeti sledeće nedelje. Hvala što ste uz dobro ložao. Načunite uši, u najavi je pobeda. Kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vigla. Pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se dokazuju, ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz. Kao individua, svaki je ništa, demonstriraju silu. Bez nekog više cilja, zajebu se u najavi, pa iza rešetki se ginja. Al' deca nisu kriva, učena su pogrešno. Pa ga je mržu što je neko davno posejo. Da li je to potrebno, jer tome nema kraja. Moraju da skontaju, da pokidaju lanac. Da nađu viši nivo, i manu se sranja. Jer za bolje sutra, mora radiš danas. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. Next best to reach ya. I'm the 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 next best to reach ya.